čekaj. Sad reci. Dina? Pa našla sam druge svoje. Trubim ja. Možeš, to je veliko sad. Ajde, ne možeš se tu popet, to je jako bitno. Igračke su sve 10 kuna. Ravnava igračka. Pa da. Ja sam ta sretnica, pa po mojem on razliku. Ate! Nada, košte vijeti, pa da se ove glavu, košte vijeti. Tudu, kaže, evo, ukrasi. Pozdravite. Znam. Evo nas. Dođi, Ana. Odi, Ana, dođi opet. Drugi crni, čekajte. Samo. Zašto? Samo. Koju ćeš ti? Ajde reci. Ja ću dobiti burger. A ti ćeš burger? Jano. Ajde, dobro.